Lepa tradicija da se na salonu knjigi i grafike u Pirotu organizuju i druženja sa piscima za decu nastavljena i ove godine. Uz jednu novinu, prvi put su organizovano gosti salona knjigi i grafike, bila i deca iz ostalih opština Pirotskog okruga. Sa decom se danas družio pisac Aleksandar Janjušević. Djaci iz Bele Palanke i mališani iz predškolske ustanove Čika Jova Zmaj u Pirotu bili su oduševljeni. Ja sam Lena Živić i dolazim iz škole Ljubče Španac u Beloj Palanci. Si prvi put na ovom salonu knjige u Pirotu? Da. I kako je bilo? Kako je bilo druženje s piscem? Prelepo. Baš zanimljivo. Voliš da čitaš, voliš da pišeš? Da. Da li bi volela jednog dana da budeš ovakav pisac i ti? Šta mi još voliš, pesme, prozu? Sve mi jedno, volim sve. Ti si iz Bele Palanke? Da. I kakav je bio pisac, je li bilo interesantno? Da. Uživala si? Da. Voliš da čitaš? Da. Zovem se Anastasija, ja sam iz škole Ljubče Španac u Beloj Palanci i bilo mi je jako zanimljivo na ovoj predstavi. Kakav je pisac, je li bilo interesantno? Jeste, baš je bilo interesantno. Da li bi ti volela jednog dana možda da pišeš, ili voliš da čitaš? Da. Ja se Dušan zovem i idem u Crven kapu. Crven kapa. Kako je bilo ovo druženje sa piscem? Super. Jel ti znaš da čitaš, još si mali? Da, ne znam, ali imam da naučim kad porazim kao moja sestra. Crven paket. A kako se zoveš? Borda. Ti si još mali, ne znaš da čitaš, ali kakav je bio ovaj pisac, je li bilo interesantno? Da. Mnogo mi je bilo super i zovem se Nastja, iz Pirota sam. Iz Pirota, u koju školu ideš? Ići ću u školu, u Vukaradžić. Ti si vrtić, kakav je bio ovaj pisac za decu? Mnogo dobar. Interesantno? Da. Deca razdragana i nasmejana aktivno su učestvovala i pomogla piscu da druženje bude uspešno. Bilo je sjajno. Vi kad krenete, ja kad krenem u tu priču sa njima, ja ne razmišljam više ni da li sam umoran, ni da li sam lepo spavao ili nisam, jednostavno to krene, nosi kao talasi i budu sve veći i veći i mi plivamo na njima, isplivamo uvek na drugu stranu obale, lepi, srećni, zadovoljni, meni je sjajno. Pretpostavljam da je pisima važno ovo druženje, da vidi da ono što pišu živi. Da, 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 to je, ta povratna informacija od deteta je u stvari od dece, to je najbitnija stvar na svetu. Ja kažem svaka čast i kritičarima i stručnoj javnosti i sve, ali ako nemaš dobar odgovor od dece, ja lično mislim, džaba si ga pisao. Prema tome, ovo je najmerodavnije. Znači, odrasli mogu tek onako iz kurtoazije da kažu da, dobro je, aplauz ili klimnu glavu, ne. Detetu, ako se ne svidi, ono će biti tužan smajl, ako mu se svidi, to su zubi beli na vidiku. Aleksandar Janjušević je do sada izdao 9 knjiga za decu, posljednja izašla iz štampe pre 10 dana.